Reagovali kada je na neki način negativno komentarisao vas Lukas i rekao kao ljucam na Oliveru. Ja kao urednica na RTS-u nemam pravo da komentarišem ni jednog učesnika. Ja ne razgovaram sa ljudima tako što ih vređam ili govorim bilo kakve nedostojne, nepristojne stvari. O tome se razgovara na nekom drugom mestu. A mi ovde moramo pre svega da budemo domaćini dobri svima i vama kao novinarima, a naročito učesnicima. Da. Apsolutno svim medijima. O tome ću da govorim posle festivala. Nisam bila, molim vas, oni su gore svi u VIP-u. Nisam bila, ne mogu da vam dam informaciju. Hvala.